Pomaže Bog, imam Hashimoto, umanjena funkcija, dobro, znamo šta je. Dali su mi Eutirox lek i kažu da to vučem već 10 godina. Sada imam 30, znači sa 20 sam dobio tu bolest. Šta preduzeti po tom pitanju? Evo, prijatelju, imaš ukucaj na YouTube-u video Pobedila sam Hashimoto na prirodan način. Ja vidjet ćeš tamo video jedne mlade žene koja je imala Hashimoto, isto uzimala Eutirox, uradila je čišćenje organizma, korigovanje navika i skinula se sa Eutiroxa, imaš na internetu, tako da... Pa, problem sa štitnom železom, ja sam o tome govorio, uglavnom imaju ljudi koji su pod velikim stresom, koji nemaju adekvatan odmor, koji se i nezdravo hrane, puše dovan, piju kafu, ili tako, jedu meso. Znači, treba se uraditi čišćenje organizma, možeš se javiš na e-mail na mom sajtu mirljepetrović.com, možeš da se javiš pa ti pošaljem program, šta bi treba da uradiš. Imaš u knjizi Čudo izlečenja, kratka knjižica na sajtu zakonizdravlja.com, možeš po tome da radiš, samo nemoj da koristiš formule za imunitet, pošto je Hashimoto jedna vrsta autoimune bolesti, organizam sam sebe napada, zato što čovjek uništava sam sebe i onda nezdravim životom daje komandu svom organizmu da mu nije do života, onda organizam sam sebe napada. I onda napada štitnu železdu, možda napada neki drugi organizam, negde napada pankreas. Dijabetes je isto autoimuna bolest, gde organizam sam sebe uništava. Lupus, isto autoimuna bolest. Tako da, eto, javi se, pa, a imaš u toj knjizi, ako hoćeš po tome uradi, postoji jedna dobra formula, zove se muška formula za muške hormone. Žene koje imaju Hashimoto piju žensku formulu, to su formule doktora Šulca, imaš recepte u knjizi doktora Šulca, lečenje neizlečivih bolesti, imaš na internetu besplatno, možeš i da kupiš preko sajta ipamaproizvodi.com.